Sram te bilo. Da, odeš se. Ali ne, ja tebe baš neću da pričam. Priču si ja kad bude bilo vremena da se priča. Ko si ti, šta si ti? Mene možeš da pljuješ do sutra. Ja sam na uvrede imuna. Mene se uvredama ne možeš da povrediš. Ne boli kurac. Možda urediš do sutra. Pa znam da ne možeš. Kapiraš? Što sam rekao najsko ostalo što Ako sam rekao pre 2 sata, samo ti mentalno zaostalo. Da, ja mentalno zaostalo. Dok ne kapiraš. Ja mentalno zaostalo. Tako da, jedina stvar s čim sam mogao da te uredim, to je bilo to. Jel ne se na to pravo? Kako si rekao sad da će biti u vezi kad izveđeš? Ako imam dogovor, bit ću u vezi. Pošto nemam dogovor, nešte biti u vezi. Ma koga si jebe, javno ste se nakazali, svi ste potkupljivi. Imaš dete s kurvom. To ti najveća životna kazna. Dalje, Verenica te muzla, sad ću ja da ti kažem ko si ti. Verenica te muzla za 300.000 eura. I to ako niste prosvojili, prišao da kada ova 300.000, vi nemate 30.000 eura, ne 300.000 eura. Živite svi na foru, niko od vas nema svoj stan. I taj stan u Rumi stan. To ne košta 100.000 eura, penthouse, za 40 godina njene karijere. Vi se kučite, tu molim vas, mogu da vas kupim sve kako sveti i tebi, ja ne listanim. Daj molim. Verenica te muzla, sad ću ja da ti kažem ko si ti. Verenica te muzla za 300.000 eura. I to ako niste prosvojili, prišao da kada ova 300.000, vi nemate 30.000 eura, ne 300.000 eura. Živite svi na foru, niko od vas nema svoj stan. I taj stan u Rumi stan. To ne košta 100.000 eura, penthouse,